A uspešni su bili i mladi bokseri, tačnije bokser, bokser kluba Despot iz Smedera, Branislav Marković, koji je slavio još jednu pobedu u Pirotu u okviru petog kola prve lige Srbije. Savladao Stahinju Samadžića iz Pančeva, pre toga, pre dve sedmice, boksovo i u drugom kolu bokserske lige Srbije u Zrenjaninu, gde je savladao i Ognjena Stamenkovića. Tim povodom Branislav Marković, ali i njegova sestra i iskusnija već reprezentativka prvakinja države u juniorskoj konkurenciji, Kristina Marković iz studiju. Markovići, meni je zadovoljstvo da vas uvek dočekam, prelepa slika, tako su to mladi, lepi ljudi i uspešni u svom sportu, pri tome odlično vaspitani iz dobre kuće i dobra deca. I meni je zadovoljstvo da se ovakve generacije mladih uspešnih sportista i dalje na igru. Dobrodošli u studiju. Bolje vas našli. Da damo reč i vašem treneru, čovjeku koji je uz naravno oca Dalibor i majku, one koji vas vaspitavaju porodično, koji je najzasluženiji za vaš postepeni i sve izvesni sportski rast, Zoran Spasić, legendarni bokser, sada već i trener legendarni, koji svoje znanje prenosi mladim generacijama u boksovom klubu Despot. Zorane, dobrodošli u studiju ponovno. Dobar dan, bolje vas našli. Meni je zadovoljstvo da vidim sve vas ovde. I tebe kao legendu boksa. Hvala na pozivu i uvijek ćemo biti... E to znači zima rezultata. Tako je, tako je. Ovoga puta su to dva meča u kojima je boksovo Branislav, ali i jedan sparing gde se pokazalo da Kristina više nema konkurenciju tako u juniorskoj. Da, da. Pa mogu da kažem slobodno da su oni već prekaljeni borci, ako su mladi, toliko su iskusni. Bane je to pokazao u ova dva kola, u ova dva meča, da je znači totalno rasturio, što se kaže, ono, protivnike. Tako da idemo dalje, treniramo i idemo da se borimo dalje. Imam još nekoliko pitanja za te stvari, ali ne zameraš mi što smo na tir. Decenijama pratimo ovaj rad Zorana Spasića. Spalite, ovo su Kristina i Branislav. Kristina, Bane, s tobom ćemo malo opširnije, prvo damo reč Kristini, ne samo što je dama, nego iskusnija. Kristina, ti si, pored te muke, da više nemaš protivnice u svojoj konkurenciji, sad moraš da radiš samo sparing mečeva, tako? Pa, radili smo javni sparing sad kad smo bili u Beogradu. To je super prošlo. Bio je dogovor da radimo samo tehnički, tako sam se dogovorila sa trenerom. I radili smo onako leva, leva, pa iz kontre i kretnja, kretnja, kretnja. Da to lepo izgleda na oko. Pre svega, takmičarka je bila starija od mene 2 godine. Teža. Seniorka je, teža je 8 kilo od mene bila. Ali ako trener kaže da mogu, mogu. I onda radili smo tako i ne znam, ona je krenula da srlja nešto i meni trener kaže iz kontre, ja se zakopam iz kontre, udarim i bio je prekid. Bio je prekid. Pa nema, to ne vredi, kad hoće tehnički, ne vredi, mora da pokaže punu snagu i da završi borbu. Ali meni raduje ta Spaletova taktika sa pre svega tehničkim savršenstvom i tome na čemu on zasniva. Prvo je skivaže, prvo odbrana, pa onda savladavanje protivnika, ali bez nokauta, bez želje da se ponizi protivnik, već da se nadvisi. I to je ta njegova filozofija, tako spavljamo? Da. Pa to ja prenosim mladima. Mene su učili dobri treneri, stari treneri. I govorili su mi, šta će tebi, kaže, pobeda ako ti glavo volika? Gledaj da daš više, manje da primiš. Publika je došla da vidi krv, da vidi borbu. Tako da sam ja to shvatio pozitivno i tu moju, pošto sam uvek gajio i voleo tu rusku školu. Oni su na distanci nemih ravnih u svetu. Da sam ja to primenio i hvala Bogu sad
i dajem i mladima. To je, napravit ću sam još jednu malu digresiju, pa ćemo onda da čujemo i ponovo mladi ljudi i Baneta posebno, kako je imao dva nastupa. Nedavno, upravo da je to jedina prava škola boksa, govori i činjenica da je legendarni Miodrag Perunović, tvoj kolega iz reprezentacije i prijatelj, koji je bio i svjetski vicešampion u Beogradu i osvajač evropskih medalja, učesnik olimpijskih igara i tako dalje, pustio meč na Facebooku, pustio meč sa Danilom Jovanovićem u polusrednjoj, da, na prvenstvo Srbije i Jugoslavije u Splitu. Jugoslavije, da, to su 21. godine. To je nevjerovatna borba tu. Niko nije nokautiran. Bila je, ja ne znam, preko 300 udaraca sa obe strane za tri runde, što je nevjerovatno. Ja sam tada bio prvak zemlje, Jugoslavije, 81. godine. U Splitu smo bili i to je bila borba, najbolja borba na prvenstvu. Sećaš se te? Da, kako se ne sećam. Čekaj, ti isto pobedio? Ja sam prvi. Ko ti je bio protivnik? Marović, pokojni Marović u finalu. Ja sam pobedio. Bile su, to su bile borbe, to su bile u stvari. Je to bilo perlak ili laka kategorija? Perlak. To je, kako stručnjaci kažu, to je bilo maltene prvenstvo Evrope. Tako jeste bilo. To, prvo, niko nije mogao da dođe kvalifikacije, treba da budeš prvak Beograda, pa nek Srbije, pa tek da ideš na prvenstvo Jugoslavije. To, upravo to, jer evo u ovom meču kaže se u komentaru kolega iz Zagrebačke televizije da je Perunović mora da pobedi također reprezentativca, ja zaboravim ko je bio, ali je Danilo Jovanović mora da pobedi u finalu, pre finala Srbu Stanković iz Pule. Da, da. Također reprezentativca. Tako je to i nevjerovatna borba, ja vam predložem da pronađete to, u stvari Linkovića vam preko Facebooka, pa ćete zagledati to, kakva je to borba bila nevjerovatna. U stvari to su i svi prefinjeni bokseri, ne znate, kad smo u reprezentaciji, ne znamo koga da trener stavi, da li ide ovaj, da li ide onaj. Zato sam to i rekao, a njemu će to posebno značiti, jer mislim da će on biti polusrednja, srednja po težini u seniorskoj konkurenciji. Pa on je sad visok, sad bi trebao malo snaga. I podsjeća me na Danilo Ivanović. Da, takav je Danilo isto bio, suv, visok, da. Vidjet ćeš taj meč. Znači, to su legendarne generacije i to je dobro, ako spava, kaže, onda jeste. Dva meča si imao, Bane, prvi u Zrenjaninu. To je drugo kolo Lige Srbije, tad je protivnik bio Ognjen Stamenković, ali tako? Da. I kako je to izgledalo? Boga mi, oba meča si ovaj u Zrenjaninu, u Pirotu, dobio na poene. Na poene, u Zrenjaninu je imao brojanje u drugoj i trećoj rundi i... Tako da nije mogao drugačije da treći. Pa. Evo mi imamo malo snimike, vidimo kako je to izgledalo u Zrenjaninu i zaista dominacija potpuna. Ono što radu jeste pre svega tvoje kretanje, Spalatova škola, izvanredno i tehnika koja primorava protivnika da bude u potpuno defanzivnoj varijanti. Bane, ja ti čestitam i na ovom meču i na ovom koji je usledio, mada je ovaj sledeći meč koji ćemo vidjeti protiv Stahinje Samadžića juče, prekjuče stvari. Da. U Pirotu, tako? Da. Takođe, pobjeda, jednoglasna odluka sudije 4-0, ali mnogo prljaviji protivnik. Tako? Da. Vidimo. Inače, Strahinja Samadžić je bokser ekipe profesionalac iz Pančeva. Da, da. Kako je to izgledalo? Kako se tebi to... Pa pogledajte, evo, ja mogu, ja se izvinjam, pogledajte sada. To je kultura. Nekultura. Nekultura. Bokser koji nije čak ni... I sačekao da se digne ruka protivniku. Nije dao ruku sudiji čak. Otišao je, odmah nije ni pozdravio ni sudiju, ni kolegu boksera, mislim, to je stvarno, ja ne znam, taj trener šta će sutra i šta mu je rekao posle tog meča. Prvo ja, moju decu, mogu da nazovem tako moju decu, prvih učim da budu pravi sportisti, da budu kulturni. Svako je došao da pobedi.
sad, ko malo više ima u mozgu snage, iskustva, volje, onda će taj da pobedi. Ali ovako ponašanje, ja ga ne bi nikad više pustio u ringu. Sudija je tu, on šta odluči, odluči. I gotovo, nema niko više da kaže mogu ja, mogu ja, ili si bio bolji. Sudije, taj, u stvari sve sudije, i pored ringa i u ringu, oni odlučuju o tome. Pa ja znam nekoliko nepravdi koje si ti doživao, mislim, pričali smo o tome. Da. I onaj meč protiv Bratislava Ristića, tako, da. Izgubio si. Izgubio sam, ali šta da radimo. Ja sam, kažem, publika je videla ko je, šta je. Ali on nije uradio ništa što bi narušilo. Ne, tamam posle. Bilo šta, čestito i protivnik. Evo, sad smo bili ja i Rile. Bili smo dolu u Pirotu, kad smo se vidjeli, Bog zna kako. Možemo mi da pričamo šta hoćemo, ali legenda je legenda. Tako je. Branislav ima od koga da nauči i boks i ponašanje. Na ringu to se vidi. I to je nešto što je neupitno. Šta je sad dalje? Imaš neki plan? Šta kažeš, trener? Pa sad idemo boksom dalje i treba mi što više mečeva, što više iskustva. Tako je. Koji je sledeći meč, ili imate već plan? Ne znam, nismo dobili još ništa. Mi treniramo, kad jave, idemo. Tako je, uvek smo spremni. Kristina, kada će ti da boksiš? Uvek smo spremni. Pa ja se nadam sledeće kolo lige, a državno prvenstvo mi je od 23. do 25. decembra. Decembra? Da. Upa, to je pred novo godine, onda čekamo. Onako. To je državno prvenstvo juniora ili senjora? Ne, omladin. Omladin? Da, omladinci. A kada ćeš moći za senjora da boksiš? Po sledeće godine. Sledeće godine, da. Onda čekamo i tu dobre vesti. Od 23. do 25. decembra Kristina se pripremlja. Da, mi smo sad već počeli da se pripremimo. Nemamo, sad idemo dalje. Sve što više se pripremimo, sve će bolje da bude i za mene, i za nju, i za ceo grad. Tako je. Imate još, osim vedeta? Ima. Ali još neću ja. Tako je, neću još da ih puštam, što kaže, u vatru. Polako. Jedno po jedno, pa ćemo onda, ko se pokaže, onda ćemo neki prijateljski meč ili na nekoj revi tako i vodimo i to je to. Imamo Maksu, ali Maksa nikako da nađe protivnika, jer on je 46 kila, on je... Da, idemo mali, nikako ne možem, sve 50, 52 kila, ja neću da ga puštam. Mislim, opet, to je jedan udrac, može da odluči, to su deca, tako da, neka, i vidjet ćemo. Neka porasti, neka sve malo ugodi. Da. Mi ga teramo stalo, mislim, jedi više, ma ne mogu. Jedi, ne mogu. Dobro, ajde vidimo sad na kraju kako u školi ti završavaš, a tako? Ja još ovu godinu. Još ovu godinu, ti iz četvrta godina. Bane? Pa ja sam osmi razred. Ti si osmi, ti tek treba da upisuješ srednju školu, pred njime još budućnost. Tek si u kadetima, tako još. Pa junci, pa juniori, pa sjajno. Ništa, očekujemo dobre vesti ovako. Koje ste i do sada donosili, ja vam čestitam još jednom. I kad god budete napravili ovako dobar rezultat, dođite, studio je otvoren. Hvala vam na pozivu. Nemam čemu, zaista uživamo da promovišemo ove mlade ljude. Pa mi se trudimo, da, mi se trudimo, što možemo bolje, hvala Bogu, i za naš grad, i za klub, i za televiziju. Hvala Bogu. Naravno, hvala Bogu. Pa nama je zadovoljstvo da govorimo o ovakvim uspesima i da, eto, dočekujemo vas posle lepih uspeha. Hvala vam mnogo, mnogo uspeha u daljem radu, pa se vidimo vrlo brzo. To, tu smo. Kristina, čim nađeš neku protivnicu, ajde donesi neki snimak da vidimo. Pa šta da radimo, ja kažem, Kika, kad si najbolja sad, neće niko s tobom. Neće niko s tobom. Sad neće smeti ni ove starije. Pa da. Od kad si imala pretica. Pa jeste, to sad gleda, to se čuje, to sad ide od jednog do drugog. Da. Čekamo onda i taj nastup i prvenstvo Srbije za omladinci i omladinke od 23. do 25. decembra. Čekamo novi naredni meč u okviru Lige Srbije za Branislava Markovića. A da.